Sutra počinje Evropska nedelja testiranja na HIV i virusni hepatitis, tokom koje će građani imati mogućnost da se besplatno testiraju. Ko bi trebalo da se testira? Kakvu terapiju dobijaju pacijenti? Gde je Srbija u odnosu na druge zemlje kada govorimo o lečenju ovih bolesti? Reći nam doktorka Dubravka Salemović, infektolog Klinike za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam najlepše što ste naša gošća. Sad pratili smo zajedno ove izmene u saobraćaju. Dobro je da ste nam stigli ovog jutra uopšte. Jutros je bilo prazno kad smo mi dolazili. Pa dobro, nadam se da će tako biti ovaj u povratku. Sada govorimo mi o Evropskoj nedelji testiranja koja počinje sutra. I sad, kakav je trend kod nas poslednjih godina kada je reč o testiranju upravo na ove viruse? Pa trend je, ja tačan broj testiranih ne znam, zaista. To ćemo imati verovatno vrlo uskoro kada Batut da podatke koliko je ljudi testirano. 1. decembar se bliži, onda se uvek o tome priča najviše oko 1. decembra. Mada je bilo dosta govore i prethodnih meseci, što je dobro, naravno. Ne treba samo mesta gde mogu da se testiraju građani su veoma brojna. Počeli su studentske poliklinike, Batuta, Gradskog zavoda, infektivne klinike, brojnih drugih organizacija tipa Potenta, sad se otvorio i novi checkpoint kod Crvenog krsta. Tako da mislim, svakako uvek mi apelujemo da treba više ljudi da se testira, ali opet mislimo, nadamo se da posle ove COVID epidemije, kad je testiranje, ajde ne kažemo potpuno stalo, ali bilo zaista prilično zanemareno, da je to sad ove godine će biti bolji broj. I koliko je važno istaći da su to sve anonimna testiranja? Koliko to i znači? Pa nisu baš svuda anonimna, ali veliki broj ovih nekih koje sam nabrojala, recimo na infektivnoj klinici, nije anonimno. Ali najmanje testiranja se i vrši na infektivnoj klinici. Na infektivnoj klinici naravno najčešće dolaze pacijenti koji imaju zdravstvene tegobe, pa se zbog toga testiraju na HIV ili na hepatitis, ali ova dobrovoljno poverljiva testiranja, recimo studentska poliklinika, čini mi se i Batut da rade pod šifrom. I kakvu terapiju dobijaju naši pacijenti kad im se otkrije, na primjer, virus? Naši pacijenti dobijaju prilično dobru terapiju, savremenu terapiju. Naravno da postoje sada i terapijske opcije novije generacije, da kažemo, i novijih lekova. Mi se nadamo, malo je bio više u fokusu hepatitis C, što je jako dobro, jer konačno su lekovi za hepatitis C stigli. Evo, od proleća veliki broj pacijenata ima dostupnu terapiju za hepatitis C. Tako da nadamo se da će sada malo preći fokus na HIV i da ćemo dobiti nove lekove. Ali dosta dobro smo pokrili. I koje su to sve metode lečenja? I HIV, ali pomenuli ste i hepatitis C, da sada su dostupni lekovi. Pa praktično to su tablete. Znači to je lečenje u formi tableta. Naravno, za hepatitis C je terapija malo drugačija zato što je kratkotrajna u odnosu na doživotnu terapiju za lečenje HIV-a. Za hepatitis C pacijenti praktično 2 do 3 meseca primaju terapiju i zatim je završavaju, a za HIV infekciju terapija je doživotna u obliku tableta. Ono o čemu se govori, posebno sad naglasiste vi u tom periodu godina oko 1. decembra, jesu i preventivne terapije. Sad, kako su se one pokazale? Tako je. Preventivna terapija za HIV se jako dobro pokazala. Znači, ona već postoji jako dugo, o tome se priča od 2009. godine. To je takozvani PrEP. Da objasnimo malo građanima šta znači PrEP. PrEP je preekspoziciona profilaksa. Znači, pacijenti uzimaju tabletu da se ne bi inficirali virusom HIV-a. I to se pokazalo kao veoma efikasno. Mi, nažalost, u zemlji nemamo jasnu strategiju o tom PrEP-u. Naime, to prvo nije odobreno od strane fonda da je besplatna terapija. To je prva stvar. Drugo, ti pacijenti dobijaju to na neki način bez neke jasne vizije i kontrole. Mi se nadamo da će to uskoro da bude, verovatno ima ljudi koji dobijaju PrEP. Mi to znamo, postoje određeni pacijenti, odnosno klijenti, da kažemo, to nisu pacijenti, znači to su zdravi ljudi koji uzimaju tabletu da se ne bi inficirali HIV-om, kao neka vrsta kontracepcije, jel? Tako da, eto, radi se na tome, sad je upravo neki sastanak i u Novom Sadu vezan za PrEP, tako da nadamo se da će postojati jasna strategija gde će ti ljudi ići, da li će to biti studentski zavod ili Batut ili neka nevladina organizacija, ali mora se napraviti jasna strategija vezana za to, ali je vrlo uspešno.
I ako imate tako dobar alat, mislim, u rukama, kao što je terapija i PrEP, mi možemo da se iskreno nadamo i kraju epidemije HIV-a u Srbiji, što bi bilo jako dobro. Na kraju epidemije, znači epidemije HIV-a u Srbiji... Pa, mislim, to bi bilo jako lepo. Mislim, kada bi sve te alate koje imamo u rukama koristili, mislim da to ne bi bilo tako nemoguće izvodljivo. Znači, ako vi imate efikasnu terapiju i sve pacijente otkrijete koji imaju HIV, mi nismo mnogo ljudna zemlja, znači nas nema mnogo, jel? Možete vi na neki način tim kampanjama i testiranjima otkriti sve pacijente koji imaju HIV, staviti ih na terapiju, onda oni ne mogu prenositi dalje virus. To je ono što je poenta. Ako je nedetektibilan virus u krvi, oni su nezarazni za druge. To je prvi alat, a drugi alat je PrEP. Znači, ako stavite sve ljude koji imaju, da kažem, neko rizično ponašanje ili česte seksualne odnose, nezaštićene, ako ih stavite na PrEP, takođe ćete sprečiti infekciju HIV-om. Tako da, to nije nemoguće, samo treba dobra strategija. Kada slušam pažljivo i kada čitamo kako o ovoj temi govore i vaše kolege u regionu iz inostranstva, da li sad možemo da kažemo da je HIV infekcija negde postala hronična infekcija u sve ove... Apsolutno, to je već godinama tako. To je već, da kažemo, više od decenije tako. HIV infekcija je hronična infekcija, praktično hronična bolest koja se potpuno drži pod kontrolom. Ti ljudi koji piju terapiju jednostavno žive potpuno normalan život i rade, radno su aktivni, imaju porodice, mogu da imaju potomstvo. Tako da, eto, mislim, dokaz da je to negde, da je nama odeljenje gde se leče HIV oboleli praktično prazno. Mi sada imamo dva pacijenta trenutno na odeljenju, što govori o tome da je HIV epidemija ipak pod kontrolom u našoj zemlji. Da, sad govorite pod kontrolom, to je hronična infekcija. Kada razgovarate sa pacijentima, sa čim se oni zapravo susreću? Kada svojim najbližima prijateljima, kada u poslovnom okruženju kažu da im... A sa stigmom, naravno, to je nešto protiv... To se nije promenilo u poslednjih 10 godina. Pa nije da nije. Ja ne bih rekla da nije. Ja sam jako dugo u ovom problemu, već skoro 3 decenije. Tako da velika je razlika u odnosu na prvu, pa i na drugu deceniju i ovu moju 3. deceniju obavljanja HIV-om. Već 3. Tako da, mislim, eto, imala sam prilike da vidim sve, ceo razvoj događaja vezan za HIV. Tako da ta stigma je zaista u početku bila veoma velika i strah je bio veliki i među zdravstvenim radnicima. Sada je to ipak značajno bolje, ali nailazimo naravno na pojedinačne slučajeve i problema pacijenata na poslu. Još uvek oni nekako sami ne mogu da prevaziđu. Vrlo često ja kažem pacijentima, pa vi ni ne znate reakciju kad ljudi ne znaju oko vas, ali oni uglavnom ne žele da... Da, neznanje je glavni problem, ne samo kada govorimo i o ovom problemu. Pa jeste, naravno. Kao i testiranje. Zašto insistiramo na testiranju? Pa baš zbog toga. A ko treba, evo sad ovog jutra insistiramo na testiranju i ko negde treba... Pa da vam kažem nešto, svako ko je seksualno aktivan treba da se istestira. Mislim, to je potpuno... Toliko jednostavno, či svako... Toliko jednostavno i toliko dostupno i sada imate maltene u Beogradu ne znam koliko mesta. Ali imate ono čuveno doktorka naša, kad odem kod doktora, pa sigurno će nam i nešto pronaći. Ima ono, kako se ponavlja, kaže, nema bolesnik, samo ima nepregledanje. Pa jeste, ali opet se vraćamo na to. Najgore je neznanje. Znači, ako vi, kao kad imate pacijenta koji vam dođe sa nekim izvesnim tegobama i vi ne znate u tom trenutku koja je njegova dijagnoza. Ja uvek kažem, kad saznamo šta je, onda je lako boriti se protiv toga. Tako da je stvarno jako važno da se HIV infekcija otkrije što pre, što ranije, da se započne efikasna terapija. To je 1 do 2 tablete dnevno. To je zaista vrlo tolerantna terapija. Pacijenti skoro da nemaju tih neželjenih efekata koji su bili ranije problem. I kada se mi negde uporedimo, a volimo da se poredimo i treba da se poredimo i sa drugim zemljama u okruženju u Evropi, kako mi stojimo kada je reč i o tretiranju virusnog hepatitisa i HIV-a? Pa sada dobro, sada dobro. Za hepatitis C zaista presrećni smo što su došle 3 terapijske opcije, vrlo efikasne, moderne terapije, tako da to je stvarno veliki iskorak za nas, infektologe. Za HIV također vrlo dobro i mogu da kažem da je ta HIV epidemija kod nas stabilna. Znači, mi nemamo neki značajan porast novoobolelih, što je jako dobro, ali poenta je da sve te pacijente koje otkrijemo stavimo na terapiju. I tu nam mnogo pomažu te nevladine organizacije tipa recimo Potenta. Oni jako mnogo pomažu u tome da kanališu te pacijente koje otkriju da su HIV pozitivi, da dođu do nas, da počnu terapiju, kontrolišu da li pacijenti piju terapiju. To je jako važno. Znate, vi lekara vidite jednom ili 2 puta godišnje.
ako, koja je recimo otkrivena, ako on nema stalnu podršku od nekoga da ga podsjeća da li uzima terapiju, da li je došao na kontrolu i tako dalje, to možete da izgubite tog pacijenta i da, nažalost, on trpi posljedice. Da, naš zadatak jutros je testiranje. Seksualno aktivni. Praktično, da. Praktično, da. Hvala najlepše. To je najbolje. Hvala najlepše. Doktorka Dubravka Selemović, infektolog klinike za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije, bila je moja gošća ovoga jutra.